Danas slavimo sabor svetog arhangela Gavrila i ostalih nebeskih bestelesnih sila. Ovo današnje naše sabranje, braćo i sestre, najbolje govori o našim svetinjama i najveća je potvrda kome ove svetinje zapravo pripadaju. Mnogi se otimaju od njih, ali Božji narod, verni narod, dolazi u naše svetinje da bi tu pokazali svoju pripadnost veri pravoslavnoj i ovim svetinjama. Naš narod, naročito kada osjeća opasnost da je nešto ugroženo, da ga možemo izgubiti, onda hita da svojim prisustvom pokažu da to njima pripada i da bi sačuvali ono što nam je Bog dao kao zalog, ne samo ovog vremenog, prolaznog, zemaljskog života, nego kao zalog za večni život, za carstvo nebesko. Otac iguman Mihajlo i bratija, ovde raširenih ruku, dočekuju svakog posetioca. I ovo mesto, svetilište, od ljudi porušeno i opet od drugih ljudi koji brane da se ovo svetilište obnovi. Ono je mesto našeg sabranja duhovnog. Jednom zasnovana svetinja, pred Bogom je uvek svetinja. I samo mesto i svaki ovaj kamen svedoči o tome. Jer mi ovde, braćo i sestre, susrećemo se sa živim Bogom, našim stvoriteljem i spasiteljem. I znamo da svaki naš susret sa Bogom ovde na zemlji jeste potvrda i zalog našeg opredeljenja za život večni. Jer ako smo ovde sa Bogom, bit ćemo i u večnosti. I zato smo Bogu blagodarni. Što je ovo, rekao bi se, možda najteže vreme u našoj istoriji, kada je ovaj grad, Prizren, carski grad, prestonica, ostao bez pravoslavnih Srba, tako reći. Evo, naše crkve, naš manastir Sveti Arhangel i naša bogoslovija, oni govore da nije se ovde ugasilo kandilo naše vere i slavska sveća. A svi koji dolazite iz daleka, upravo potvrđujete da ove svetinje nisu samo lokalnog karaktera, da nisu samo potrebne nama koji živimo u ovom gradu i na Kosovu i Metohiji, nego ove svetinje čine naše postojanje, naš identitet, dok je njih, bit će i nas. Ali usunio bi se da kažem, braće i sestre, dok je nas u ovim svetinjama, bit će i ovih svetinja. I zato smo potrebni jedni drugima. Mnogo veliku žrtvu čine monasi, sveštenici koji služe u hramovima, da ove svetinje žive, ali velika je žrtva svakoga koji na bilo koji način pomaže da ove svetinje žive. Evo danas slavu, današnju slavu zajedno sa manastirom prineli su i predstavnici Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koji
nesebično stalno nas pomažu i brinu, promišljaju sa sve ono što je potrebno za naš život i opstanak ovde. I zato im od srca zahvaljujemo što to ne čine samo administrativno, nego dušom i srcem. Naša sestra Milena ovde Parlić, koja je u ime direktora Petra Petkovića, koji bi danas bio sa nama, ali mu je onemogućeno, onim svedočem o tome koliko su posvećeni da pomažu i naše svetinje i narod, a sve u cilju našeg opstanka. Da budemo i mi u našem vremenu ono što smo svakda bili. Ali ne samo da mi to budemo, nego i da naša deca budu, da im ostavimo ovo najvrednije što smo primili. Neprocenjivo blago, našu veru, naše manastire, svetinje. Neka je blagosloven Gospod koji nam daje krepost, snage, pomoć, zaštite, da istrajemo. I kada ljudi misle da je sve gotovo, da se plamen vere i kandilo ugasilo u ovim našim manastirima, svetinjama, onda Gospod čini čudo kao što je vazda činio i ponovo uz pomoć monaštva, sveštenstva, vernog naroda obnavlja na prvom mestu živu crkvu, naše živo prisustvo liturgijsko u ovim svetinjama, a onda se i svetinje obnavljaju i sve to biva u slavu Božju, a na korist rodu našem. Igumene, neka srećna slava, neka ti Gospoda i zdravlja i snage da nastaviš, da dočekuješ svakog vernika, posetioca, i da ovde služeći u ovom manastiru najbolje sa svojom bratijom svedočiš i pokazuješ kako se i u teško vreme i na strašnom mestu može živeti i postojati. Srećan praznik, srećan slava, nek ste svi blagosloveni. Sveti arhistratik Gavrilo, vestnik dobrih, blagih vesti, neka sve zakrili krilima svojim, zaštiti i vas i vaše na domu najmilije, sve u slavu Božju i na spasenje. Amin Bože, daj srećno slavu.